Posle višegodišnjeg pažljivog istraživanja i korišćenja najsavremenijih tehnika proizvodnje piva, tim vrhunskih stručnjaka iz kompanije Heineken pronašao je recept za svoje prvo bezalkoholno pivo Heineken 00. Limenka od pola litra i nepovratna boca od 0,25 litara, na čijoj je etiketi premijerno upotrebljena plava boja, sadrže napitak od 100% prirodnih sastojaka, kvalitetnog i prepoznatljivog Heineken ukusa, sa samo 21 kalorijom na 100 mililitara. Kako bi domaćem tržištu predstavio svoju inovaciju, organizovan je zanimljiv događaj u okviru koga su na kulinarskom času pripremana jela u kojima se uživa uz pivo. Od sada uz 0% ćete moći da uživate u jedinstvenom ukusu za kancelarijskim stolom, na poslovnom ručku, sportskim događajima, pa čak i u izlasku u koji ste pošli automobilom, izjavila je direktorka marketinga Heineken Srbije. Gost ove manifestacije bio je i Dušan Borković. Evo, nakon kraće pauze ponovo razgovaramo sa Dušanom Borkovićem na jednoj vrlo zanimljivoj manifestaciji. Kažu, Duca sada može da pije i da sedne pravo u trkački auto. O čemu se radi, Duca? Pa, s obzirom da sam i ja društveno odgovoran, a i kompanija Heineken koja je lansirala bezalkoholno pivo, sam potpuno nula, evo vidite, nula sa 0% alkohola. Sada ja koji ne pijem, koji sam odgovoran, koji promovišem bezbednost u saobraćaju, mogu da odem na neku žurku, da popijem ovo pivo i da se vrati kući potpuno bezbedan, da nemam problema sa policijom, tako da to mogu sada svi da urede. A možeš i na trku i nećete uhvatiti na alkotestu? Mogu i na trku, da. Kada smo kod trka, da vidimo da li sada možemo da kažemo nešto konkretno? Ne možemo još, s obzirom da se još uvek su neki razni pregovori, mnogo toga otvoreno i za VTCR i za TCR Evropu. Jednostavno, šta god budem izabrao, biće ono što je, mi mislimo da je dobro za moju karijeru, da budem što više kompetitiv, što više konkurentan. Tako da za sada zaista ne mogu. Dobijam dnevno na stotine poruka preko društvenih mreža, svi pitaju isto pitanje, a nama je isti odgovor. Mi bi prvi voleli da možemo da odgovorimo. Naravno, ostavili su mene za VTCR, Rezervisano sve, ali ja nisam siguran da ja ovog trenutka to želim. Znači, možda ipak postoji varijanta da budeš u priči sa još nekoliko ljudi iz Srbije koji će voziti takozvani ETCR. To je, TCR Evropa, bit će vrlo, vrlo jako takmičenje. Ja imam dobre neke ponude za dobre timove, automobile. Tu će, koliko sam čuo, biti mali Nikola Miljković, sjajan momak, Vesnić, bit će iz... Ne znam da će biti tačno i on, ali nisam se sve. Makedonci, naši prijatelji, tako da imat ćemo naše drugari, držat ćemo se zajedno, ali ono što je vrlo važno, tamo bit će mnogo jaka konkurencija. Bit će preko 30 vozača, bit će onako vrlo teško osvojiti te cijele Evrope. I bar 5-10% ljudi sa naše teritorije. Pa bit će nekoliko procenata, bit će ih dosta, da. Ti si video raspored za ovu sezonu što se tiče TCR Evrope. Tebi su sve te staze poznate? Nisu mi sve, ne znam. Holandiju nisam vozio, Assen, Zandvoort, ali većinu staza jesam, da. I recimo, da krenemo sa pretpostavkom, da se nađeš u TCR Evropi, da li su veća očekivanja od onih u VTCR-u? Ne mogu da kažem, jer u VTCR-u, jer ja sam već stvorio neko ime tu godinama i ostavili su mi, kažem, tu mesto. Tu su vozači koji imaju mnogo jače ime, koji pričamo o imenu, a opet ne pričam ja tu toliko o brzini, jer se desilo prošle godine mnogo puta da je Haf došao u TCR International i nije bio prvi, nije se pokazao kao šampion, nego su ga neki, na primjer, u Belgiji, momci kao neki Poti, Lesenes, neki iz belgijskog šampionata, bili su brži od njega, tako da to nema pravila. Imate momke koji imaju možda manje budžete, manje sponzora, manje para, koji voze isto ako ne i brže od nekih vozača koji su napravili ime 20 godina karijere. Ima tako bržih verovatno od mene, to je sad sve pitanje koliko ko uspe da se naravno izbori na svetskoj sceni, jer trke su poznate koliko su skupe i koliko je teško doći na neki svetski nivo. Kada možemo da očekujemo zvanične informacije? Bliži se i početak sezone.
ne znam, u roku od nedelju do dve dana.